Dobar dan i dobrodošao. E, dobar dan, bolje vas našao. Stavit ćemo i tebe na listu honorarnih saradnika. Nego prošli put si rekao neki honorar, kad je država u pitanju, to je bilo previše. To je strašno, da. Ali za medije mi to radimo, pro bono. Ok. Ide sajam knjiga, mislim sad je u toku. Ide sajam knjiga, da bio sam u sredu. A tvoje knjige nema još? Da, moje knjige još nema, nažalost. Evo, kukam tamo, obilazim ove izdavače. Vrši pritisak, čovječ. Evo, tu sam, ljudi, živ, zdrav. Šalim se, sada sam baš u pregovorima sa jednom interesantnom kućom, pa ćemo se danas vidjeti ponovo, pa ćemo vidjeti šta će biti. Ok, navijamo za tebe. Hvala. E sad, odakle da krenemo? Šta je tebi danas najzanimljivije? Evo, najavila si ovu priču oko Michael Berry-a. Interesantno je da on najavio tu veliku krizu na berzi, ali je interesantno što je prodao sve svoje pozicije, sve akcije, što skoro nijedan menadžer nikada ne radi. U ostalom, kada ti neko menadžuje pare, nije to posao. Nije posao prodaje sve, drže keš. To možeš i sama, tako. Naročito kada je inflacija na ovom nivou. Znači, ako je inflacija skoro 10%, znači da se on kladi da je bolje da držimo pare u kešu i da izgubimo 10%, nego stavimo na berzu da ćemo potencijalno izgubiti znači više od 10%. Možda 20%, možda 30%. Pa vidi kako, izvini, kakva je situacija sada sa inflacijom. Teško je neverovatno, znaš. I onda kada neko napravi tako radikalan, zato je ovo privuklo pažnju, jer to je jako radikalan ovaj potez u tom biznisu, a odlučio se da sada krene da kupuje akciju samo jedne firme koje ulaže u zatvore i institucije za mentalno zdravlje. Znači, zatvor i ludnice. To je daleko fantastičan marketinjski proizvod. Prvo je njegovo ime meni nepoznato, ali kad staviš to sve u podnaslov pa izvučeš njegovu biografiju, pa stave i ovog tvog omiljenog Warrena Buffetta, znači sve to slože, to onda ima težinu. Pa onda idemo kao u avgust, gde kao piše da je on već nešto najavio, pa je došlo do nekog, do inflacije ili pada od 17%. Pa jeste, on je vidio, on je poznat po tome, ne znači da će svaki put biti u pravu. On je stvarno te 2007. On je pisao svima živima, tada niko nije znao za njega, pa je pisao, on je pisao Američkom Fedu, znači njihovoj narodnoj banci. Ljudi dolazi kataklizma sa ovim nekretninama, ljudi pozajmljuju, kupuju po 3-4 kuće, nemaju nikakav osnov da radi. I to niko nije slušao. Mislim, nekad su investitori, mislim ne nekad, nego su često kao ovce. Jedan krene tamo i sad onaj kao onaj ovam padne, svi odošli za njim. I čovjek je stvarno upozoravao i nije to držao za sebe, nije ono kao ja ćutim, sad ću napravim lovu, nego jednostavno nikoga nije slušao. Nikoga nije slušao. On je u tom momentu... Imaš onaj film, zove se Big Short. Dobro. E, to je film u njemu. Jako film. Da, pogledaj taj film. To je jako interesantno. Jer je on u stvari pozamljivo sve te finansijske instrumente i onda ih je prodavao na otvorenom tržištu i onda kad su one ljosnule, on ih je kupio bukvalno po cen 2 i napravio ogroman profit. I zato ga ljudi tu poštuju. Rekla bih da ga i ti poštuješ. Ti obično imaš malo problem sa autoritetima, ali vrlo fino govoriš o njemu. To je jedan od retkih ljudi iz moje industrije koje poštujem, zato što je bio pravu. Znači, ti kada si... Kod nas, za razliku od drugih analitičara, ti ljudima ili napraviš par ili ne. Znači, nema tu, ja sam sada radim analitiku, ne znam ja šta se dešava s ratom ovim ili onim, pa sad promašio, ne promašio, to niko baš ne meri. Ovde se sve meri parama. Ti nekome nešto preporučiš. Ljudi, investitori su jako srećni kad im napraviš pare, ali su jako nezgodni kad im izgubiš pare. I to je jako neprijatno ispustiti. Ti razgovori su krajnje neprijatni. Tako da iz tog razloga poštujem. A on sada priča o nečemu što se u ekonomiji zove velocity of money i što niko živi ne prati. On je sad obratio pažnju na to, a to je koliko puta obrnemo novac u ekonomiji. Znači, jedno je kada ti imaš BDP na određenom nivou, kada obrneš svoju, da, imaš znači BDP. Idemo polako, samo polako. Znam da to neko ljudi, ali ništa to nije komplikovano. Znači imaš BDP i onda ti taj BDP, znači to je ono, ti si kupila, ne znam, kafu, novine, neko je kupio stan i sve se to računa u taj broj. Ali ti imaš isto količinu novca koja je u opticaju u jednoj državi. Znači, ako imaš 100 dolara, da kažemo, ili 1000 dinara u nekom BDP-u, a ako imaš 1000 dinara u novcu i onda ti obrneš praktično samo 1000 dinara. I tada ti je taj velocity ili brzina obrtanja love 1. Znači imaš 1000 dinara, obrneš 1000 dinara. A je mnogo veća umetnost da napriš 1000 dinara BDP-a sa 100 dinara. Šta to znači? To znači ja sam kupio kafu, ti si kupila ovo. Kamerman je kupio kameru i onda smo tu lovu obrnuli više puta. Više puta. Svaka uspešna, visoko uspešna ekonomija jako brzo obrće novac.
U tome je cela poenta. Znači što više se novca obrne, znači veća ekonomska aktivnost i više ljudi u tom nekom procesu to zaradi. Znači vi sa 100 dinara isto možete napraviti ekonomiju od 1000 dinara kao 100 hiljada. I šta je poenta? Što sad u Americi taj velocity od money rapidno pada. I to je veliki problem. Znači da količina novca koju opticaju se manje puta obrće. I on je sada to skontao među prvima. Sklanjaju pare ili... Sklanjaju pare, ovi dalje štampaju lovu i onda ti sa tom dodatnom lovom oni ti daju više klove, ti opet odeš, kupiš nešto i kao taj BDP tu. On tvrdi to da je to jako nezdrav način da pumpaš ekonomiju. I može da se desi da bude u pravu. I to je sada njegov moment. Vidio, on je rekao decembar. Decembar, januar, problem je, kao što smo posljednji put pričali, ako ova inflacija nastavi ovako, znači tu nema tu ništa od investicija, jer inflacija od 10, 11, 12, 15% na globalnom nivou je katastrofa, jer ne možeš da uložiš pare, veoma jednost, ti uložiš pare, napraviš 10%, a inflacija ti pojede 10%, znači... Što kažu, džaba si krečio, što kažu pritisku. Čekajte, pitam nešto, evo da kod nas, znači, bilo je veliko pitanje ko će biti ministar građevine. Dakle, veliki deo našeg BDP-a zapravo ide odatle. Kažu da svaka zdrava ekonomija počiva na tome. Mi još uvek imamo ideju da se tu nešto dešava. Pa imamo ideju. Veliko je pitanje šta će se desiti sa srpskom ekonomijom ako budemo podigli referentne kamatne stope, ublažit ćemo taj efekat inflacije. I ono što se kod nas dešava, imamo efekat ovih Rusa koji nije zanemarljiv. To sam htjela ti pitam. Znači, taj efekat nije zanemarljiv. Vidite u ostalom šta se dešava sa nekretninama. Da, i ljudi se žale masovno. Apsolutno, odoše u nebo. Ti Rusi su također počeli da kupuju nekretnine, što pravi dodatni pritisak na tržište nekretnina. Trenutno imaš u Beogradu samo fali 4 do 5.000 stanova za rentu. Znači, to je ozbiljan pritisak. Mislim, to se nikad kod nas nije dešavalo. Ti u Njujorku i Londonu, kad hoćeš rentirati stan, ti kad ga nađeš, pojaviš se tamo, tamo je već 3-4 ljudi. To se sada kod nas dešava. Zbog priliva tih ljudi. Znači, ovaj trenutak nije toliko kataklizmičan za nas, ukoliko potraje. E, tu je sad sreće, mi smo jako mala ekonomija. Znači, taj efekt tih Rusa može donekle da ublaži ovaj krizu koja dolazi. Samo je pitanje koliko i kako. Znači, ti uopšte nemaš dilemu da li dolazi kriza, pitanje je samo u kom obliku i da li će sad ovo što je ovaj čovek rekao biti zapravo ključna. Da će biti što kažu majka svih krize ili ne. On tvrdi da da. To što je bio u pravu pre toga ne znači da će biti u pravu sada. Ali opet, kao što smo prošli put rekli, znači dok traje ovaj haos u Ukrajini, dok traje pritisak na hranu, da, evo sad smo čuli pre toga, dok traje pritisak na hranu i na energente. Ja ponavljam, znači, Amerikanci kada mere tu osnovnu inflaciju, taj CPI, ne računaju hranu i energente. Prosečnom građaninu to je najbitnije. Znači, najbitnije je šta ćeš i da li ćeš da jedeš i kako ćeš da se voziš i kako ćeš se prevesti. Znači, tu ima pitanje samo kolika će kriza biti i koliko će trajati. Ako ova inflacija, ako uđemo u tu spiralu inflacije, to će trajati jako dugo, nažalost. Dobro, znači ništa dobro zapravo nemaš. Ništa dobro, da nas vesti onako. Da, ja da čekam drugi sat malo da se uzdamo u kulturu i umetnost. Jer, znaš šta, kad kreneš od crne hronike, spoljne politike, ekonomije, uopšte ne postoji. Sve je crno, da. A zato treba preći, kažem, ljudi ništa, ićemo u pozorišta, bioskope, šta? Na posela, igranke. Moram ti kažem da sam posle prvog gostovanja otišla na tvoje Facebookčenje i zapravo meni je najljepši bio tvoj put na Hilandar. Sve ostalo je nekako baš muška stvar. Malo da proširiš. Moramo te pitam za drugu stvar. Ko je bre uopšte ovaj tip Elon Musk po tvom mišljenju? Je li moguće da jedan čovjek može da drma toliko ili su ove neke obaveštajne službe? I šta se u stvari dešava? Nije jednostavna priča oko Elon Muska. Znate, kada naleti čovjek tako, mislim, ja njega često poredim sa Nikolom Teslom, sa punim pravom. Stvarno? Pa je, apsolutno. A gde ti je paralela? Pa paralela je zato što je čovjek pronalazač. I izuzetno je bitan. Znate, kada vi dođete, kada vam 100 godina ljudi pričaju da, znaš, ono, električni automobil nemo i to ne može, a ljudi su prvo napravili električni automobil, pa tek onda automobil na ovo gorivo. I onda on dođe s totalno pete industrije i napravi taj auto pored svih prepreka. Ne mogu ljudi lobiranje na svetu unutar velikih ekonomija, velikih kompanija, velikih industrija
je izuzetno bitna stavka. Znači, konkretno, Rusi i Saudici su najveći lobisti protiv električnih automobila. Zašto? Pa veoma jednostavno, zašto ljudi imaju naftu. Znači, kada svi automobili budu išli na električnu energiju i kada budemo svi imali nuklearne električne centrale, tebi nafta neće trebati, ona će postati besmislena. I naravno da ako ti imaš naftu, da ćeš gurati na to. To je sasvim normalan interes. Svo vreme dok je on pravio taj automobil, tu su bila podmetanja, lobisti, čak je slavni New York Times puštao lažne članke o njegovim performansima njegovih automobila. Znači, mediji, jednostavno ljudi su kupili, lobiranje deo je znači, da staviš političare na svoju stranu i da staviš medije na svoju stranu. Ok, pošto se on opekao, za razliku od Tesle koji je bio nekako zatvoren mislim kad kažu da je onako, on je pronalazački lud. Znači, on je čovjek koji sebe, on je od tog Palma, onoga prvog elektronskog ona aparatića koji on to napravio, on je napravio čovjek 200 i nešto miliona dolara, prodao to, onda je ali to ljudi nikad ne rade. Znači, ti prodaš nešto 200 miliona, tako logično, staviš 100 miliona ovako da lepo živiš od toga, onda igraš se sa... On je sve pare uložio. On je posle 200 miliona doživeo da spava kod druga na kauču. Nije imao gde da spava godinu dana. I to je za te ljude normalno. To za tebe nije normalno, za mene nije normalno. Znači, da u nekim... Pazi, ali njegova biografija, on je sam za sebe rekao da je čovjek koji ima autizam, on ima Aspergera. Dakle, Forrest Gump je nešto što može biti... Pa ako čitati o Nikoli Tesli, jako društveno, Nikola Tesla bio izuzetno čudan čovjek. Ali njegov socijalni život... Nije postojao. Pa da. Kao i ovaj Elon Musk, on jednostavno se... Ja mislim da se on bori sa tim svojim... On je kao klinac. Ja sam pročitao tu njegovu biografiju, ona je fenomenalno napisana. On je kao klinac bio onako čudan, da. Jel si čitao na engleskom ili ima? Da, na engleskom. Da, ne znam da li ima, baš je pogledam da li ima na srpskom. On je bio jako čudan. Ja mislim da se on sada ovim izlaženjem u medijama, da se on bori protiv te svoje stidljivosti, to svoj čudan. Mislim, on je nekada izgovori 25 rečenica, niko ne skonta šta priča. I nekada ni on ne zna šta priča. Ali nije to bitno. Znači, to je čovek... To je čovjek koji je napravio raketu koja sleće ovako. Mislim, o čemu da priča. Znači, to nisu radili ni Amerikanci, ni Rusi koji jedini proizvode te rakete, te vrste. Kako je on uradio? On je otišao, Amerikanci su onda rekli kako ti prodamo raketu, ajde beži tamo. Onda je otišao u Rusiju. Evo sad ću reći da. Onda je otišao u Rusiju, onda su Rusi bukvalno nasli čudo, kao došao čovjek privatno kupi raketu, to se prodaje, to države prodaju, ministarstva odbrane prodaju jedni drugim. Ovo je došao, ja bih kupio raketu, oni bukvalno super, dali mu kafu i kao, ajde ti lepo kući. I on kaže, izašao, onda sam kao skonto, moram ja sam da napravim raketu. Mislim, to su takvi ljudi, mislim, to nikome ne bi palo na pamet. I naravno da takvi ljudi vuku dosta, mislim, nekih kontraverznih stavova. A sve to izlazi zbog toga zato što jednostavno svaka revolucija ima, naročito tehnološka, ima ogromne otpore i od strane, kažem, nekog društva, politike, pa i medije. I zato ga generalno i kritikuju. E sada, Twitter. Twitter, on je jasno, jasna je ta njegova rečenica. On je rekao, Twitter je kao gradski trg pre 2000 godina u Grčkoj. Znači, svi izađu na gradski trg i u nekoj demokratiji svako kaže što misli, skupe se u nekoj skupštini, nekom senatu i donesu neku odluku. I njega je iritiralo to što je Twitter kroz ovu woke kulturu krenuo da zabranjuje ljude. Pa čak, mislim, šta god vi mislili o Trumpu, ovakav i onakav, Donald Trump je bio predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Pa mislim da Srbiji ne misle loše o njemu. Srbi, naravno. Mi volimo kontru da udaramo, naročito tom liberalnom svetu. Volimo i da nas ne dira niko. I to nam je draže u ovoj. To je okej. I onda je on jednostavno bio... Ja mislim da su njega par puta nešto zabranjivali. Zabranjivali i njega, sad imamo i ovo Kanye Westa koji je deo popularne kulture, ali je čovjek. I on je rekao, sad ću mi to rešiti veoma jednostavno. Sad ću ja vas da kupim. I evo, juče ne jurio, ceo menadžment. Znači, kupio je, on je to uradio kroz taj poznati LBO, Leverage Buyout. To ti je kada skineš firmu, kupiš firmu sa berze, ali ne daš sam svoju lovu. On je dao deo love, ali ostatak pozajmio od banaka na račun Twittera. Znači, nije on pozajmio pare, nego je Twitter kao pravno lice. I on je tu, i to je jedna super transakcija. Kako on zarađuje Twittera? Pa ništa, on je sada to kupio za te pare. Natovario je gomilu kredita i dugova na Twitter i sad ih tera da budu bolji i da napre pare. Veoma jednostavno, kao svaki kapitalista, uđi sa gospodo, ajmo, rmbrčenje, dajte lovu. Znači, taj s jedne strane genijalni naučnik je zapravo isto...
truli kapitalista kad se radi o tome. Ne, apsolutno, pa nema ozbiljnih velikih globalnih firmi bez kapitalizma. Evo, mislim, i Kinezi kad naprave firmu, one naprave na nekim osnovama nekog kapitalizma. Znači, ne naprave na osnovama nekog samoupravljanja, kao što smo mi pokušavali. Jasno. Samo da te pitam za vrednost evra. To je razlika, kad smo se prvi put videli, prošli put si pričali sa Boškom, evro počinje da raste. Da. I rekao si da su svi odgovori koje pokušamo da dobijemo vrlo jasno centrirani u tome kolika je vrednost valute. Da. E sad je došlo do nekih tu situacija koje su izmijene. To su sve, mislim, i tako kad smo se videli, suviše kratak taper. To su sve kratkoročna pomeranja. Ta kratkoročna pomeranja i nisu toliko bitne. Znači, bitno je šta će biti za 6 do 12 meseci ili 3 godine. Znači, to su neki trendovi. Dok je situacija ovako, dok imamo rat u Ukrajini, dok imamo probleme na globalnom nivou sa logistikom, znači roba ne može da dođe na vreme, imaćemo inflatorne pritiske. Dok je inflacija tu, nema ništa od ozbiljnog rasta. Ako budemo videli globalnu recesiju, imaćemo velike probleme, svi, zato što jednostavno najsiromašnije zemlje će najviše trpeti. Zato što već u nekim afričkim zemljama već inflacija godišnja, to je već otišlo preko 50, 60, 70, 80%. To su već veliki problemi. Znači da nisu došli baš u onu situaciju hiperinflacije kao što je Srbija 90-ih, ali neke zemlje se približavaju tome. Tako da, dok ovo traje, znači sva ta pomeranja valuta, jednostavno moraš da pratiš kolika je u toj valuti inflacija. Znači i dalje ako gledaš Švajcarsku, i dalje Švajcarska ima najmanju inflaciju, oko 3%, 3,2%. To je daleko bolje nego nekih 8 ili 10%. I to je veoma jednostavno. Znači Švajcarac i tu vrednost koju će da izgubi za godinu dana, otići će sa 100 na 97, dok će euro da ode sa 100 na 90. I sad sama napraviš odluku na osnovu tih informacija. Moram da te pitam još jednu stvar. Juče su svi mediji komentarisali i evo kao što pitamo Aleksandra za ovaj Putinov govor, ja moram da te ekonomski pitam za ono što je Aleksandar Vučić rekao. Kažem, sad se nalaze mnogi pametni da kažu za sankcije Rusije, ali šta misliš ukoliko budemo baš saterani u vezi sa time? Pa vidi, nebitno je kojoj političkoj opciji pripadneš. Evo, neko pravi pritisak na tebe oko nečega. Šta je poenta? Da izdržiš ili da popustiš? Pa dobro, da izdržiš koliko možeš. Jasno. Pa vidi. Koliko možeš. Onaj ko izdrži, on dobije nešto. Onaj ko popusti pod pritiskom, popusti pod pritiskom. Znači, uvek kad imaš neki pritisak, je tako. Uvek je poenta da ne popustiš. Zašto? Zato što neko te pritiska da bi ostvario neki interes koji nije tvoj. U tome je cela poenta. Tebi neko, na primjer, profesionalno i ovako, onako, kada te stiska, ne stiska te zbog tvog dobra. Stiska te zbog svog dobra. I šta je poenta? Poenta je da izdržiš pritisak. Cela poenta je da li ćemo mi kao društvo izdržati taj pritisak ili ne. Ja sam za to da ga izdržimo. Zašto? Zato što ćemo više profitirati ako ga izdržimo nego ako ga ne izdržimo. Veoma jednostavno. Evo ti ova čitava, malo pre smo pričali o Rusima. Rusi dolaze u Srbiju, ne idu u Nemačku, ne idu u... Rusi konkretno idu u Tursku, Dubaj i u Srbiju. Mislim, i Rusi su vrlo eurocentrični. Pa idu gde mogu. Njima teško pada što ne mogu tamo. A sad je pitanje, drugi talas posle najavljene mobilizacije. Znaš, kad neko vrši diskriminaciju protiv tebe, ti se izlečiš od toga. I od nekog padanja u nesvest, odlaženja na neko mesto. Postoji ta Evropa, ovolika, postoji ceo svet. A poenta, zašto oni? Jako je slična situacija da je 1917. Kada su Rusi bežali od komunista. I ti kada pogledaš istoriju arhitekture Beograda, ti se šlogiraš, pa pola ovih lepih zgrada su Rusi napravljeni. Da li njihove arhitekte, da li oni kao investitori, to je fascinantna stvar kad uđeš u tu stvar. Stvarno? Da, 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 apsolutno. Pa šta je, pogledaj Beograd pre 17. i posle 17. Tri zgrade nismo imali. Otvaraš kao i uvek nekoliko zanimljivih teza, međutim, meni i dalje ostaje taj bojazan šta nam donosi, da li je ovaj čovek u pravu ili ne, gospodin Beri, i šta će doneti decembar i januar, jer nekako to onda može da utiče na sve ostalo, o čemu smo i danas pričali. On priča jednostavno o decembru zato što ti dolazi život zime uvek skuplji. Zbog svega, zbog grejanja, zbog hrane, zbog svega. Znači ti, ono što kažu cvrčak i mrav, radiš, leti da napraviš tu neku hranu,
neku energiju koju ćeš da sačuvaš za tu zimu. Ako nisi dovoljno, ako ispadneš cvrčak u toj priči, šta će se desiti na zimu? Tako nadalje ćeš... smrzavati? Pa mi nećemo u Srbiji, nećemo definitivno. Ja mislim da neće biti ozbiljnih restrikcija kod nas. Mi uvek imamo alternativu jer smo jednostavno navikli već sada i kroz decenije i vekove da se snalazimo. Ljudi koji žive jako dugo, znaš kako svaki komfort donosi taj rizik, šta se dešava sa tobom kada ti neko izmakne taj komfort. Biće jako teško ljudima koji žive generacijski bez tih nekih stresova i sada im se to desi. To jeste deo, Putin je, što kažu, weaponizovao inflaciju. To je interesantna stvar ovoga. Ja mislim da je on od inflacije napravio jedno ozbiljno oružje kojim preti konkretno Zapadu i celom svetu. I ako uspe to da zadrži, to će biti, mislim, strateški jedna, onako, za njega briljantna stvar, za ostatak sveta, onako. To je kada velika sila nađe načina da celom svetu lupi neku bananu, pa ti ne znaš šta ti se dešava. Mene i dalje više brine šta će biti ovdje kod nas. Da, naravno. Hvala ti puno. Idemo sad na sajam knjiga. Apsolutno.